Doktorka, evo, pratimo izveštaje koje redovno šaljete svakodnevno. Bili smo prijatno iznenađeni kad je ono desetak, možda i više dana, nismo imali pozitivne slučajeve registrovane u prethodnih nekoliko dana. Registruje te pozitivne slučajeve u opštini Dimitrovgrad. Recite nam kakva je trenutna epidemiološka situacija u okrugu, da li imamo obolele koji se leče u opštoj bolnici Pirot? Pa epidemiološka situacija je i dalje povoljna, bez obzira na pojavu slučajeva pozitivnih na COVID, s obzirom da su to pojedinačni i sporadični slučajevi. Od subote se javlja, posle dve nedelje nultih dana kada nismo imali pozitivne, javljaju se u opštini Dimitrovgrad do danas, od subote do danas, šest slučajeva. S obzirom da se radi sada ubrzani, ovaj antigeni brzi test, oni se testiraju i u mnogo većem broju i u našem domu zdravlja i u bolnici. Znači, broj testiranja se jeste smanjio u odnosu na neki prethodni period kada smo imali talas, epidemijski talas, ali svakako da jeste to dokaz da je nizak intenzitet virusa u populaciji, da praktično malo cirkuliše virus, ali da ga ima, ima ga. Znači, ne treba se opuštati. Sve one mere koje je naložio krizni štab, da se i dalje nastave, da se poštuje distanca, da se nose maske, da se prilikom masovnih okupljanja kapacitet zatvorenih prostora na 50% puni, bilo da je to kafana, bilo da je sala, hala, bilo sportska ili šta, sve se treba da primenjuje kako bi održali ovaj epidemiološku situaciju pod kontrolom. I ono što ja stvarno ne volim da predviđam, ali sigurno znam da treba iskoristiti ovaj period za vakcinaciju, da se što veći broj vakciniše, kako bi dostigli kolektivni imunitet do jeseni i izbegli četvrti talas, za koji neki kažu da je već krenuo. Koliko je posto građana Pirotskog okruga do sada vakcinisano i koliko nam treba do nekog kolektivnog imuniteta? Pa blizu smo 50%, odnosno negde zadnji podaci su dali 49% za Pirot, ali dnevno se vakciniše jako mali broj ljudi, iz dana u dan. Nešto više se vakciniše Pfizer vakcinom, Sinopharm, jednocifrene brojke, prosto 5, 6, 10, 12. Na nivou okruga ja dnevno isto dajem podatke koji je broj doza vakcina dat ukupno, ali je to izuzetno mali broj vakcinisanih u odnosu na neki period kada smo stvarno imali dnevno i po 1000 i u julu i avgustu. Očigledno da je zbog putovanja i moguće vakcinicati se u mestu, ako ste otputovali, možete se vakcinisati u jednom mestu prvom dozom, a u drugom mestu drugom dozom, s obzirom da i to negde ograničava ljude da se ne vakcinišu ako putuju ili odlaze u drugo mesto. Vakcina ima dovoljno? Vakcina ima dovoljno. Pfizer je u zaleđenom stanju u Zavodu za javno zdravlje i mi odleđujemo po potrebi, tako da je planiranje imunizacije jako olakšano. Ranije je to bilo problem, na nedeljnom nivou smo planirali, dovozili su Pfizera u zaleđenom stanju sa Torlaka, sada nam je mnogo olakšano jer nam je tu dostupan u samom zavodu, koliko je potrebno domovima zdravlja, planiraju za druge doze, ali je jako teško planirati za prve doze, pa molim građane da se unapred jave domovima zdravlja, oni tako i planiraju vakcinaciju, da bi znali koliko doza da spreme. Znamo da je jedna bočica Pfizerove vakcine za 6 osoba, tako da stvarno mora malo da se planira, ali opet i to neće biti problem ako se dovoljan broj ljudi javi da se i vakciniše. Hospitalizovanih nema, da li i dalje postoji crvena zona u bolnici? Pa u bolnici je prošle nedelje bilo
bez pacijenata koji su sumnjivi na COVID ili su neki bili sa upalama pluća pa su otpušteni. Prilikom testiranja su bili negativni na PCR-u, ali stvarno je iz dana u dan daleko manji broj pacijenata i još uvek su u COVID bolnici, odnosno ogranak internog odeljenja za zbrinjavanje pacijenata koji su sumnjivi na COVID. Koliko dnevno testirate građana Pirota i da kažemo nešto o ovoj novoj usluzi koja nas očekuje od ponedjeljka? Pa ja nisam pripremila podatke, ali upravo ih obrađujemo za ostale domove zdravlja. Puno se testira, ali mogu da kažem da na nivou Pirota i zavoda u bolnici se testira sve što je hospitalizovano, sve što za hospitalizaciju. U zavodu se testiraju lica koja odlaze u Niš ili Beograd na lečenje i putnici na antigenom brzom. Sad je te mnogo veći broj. Nekada bude u zavodu i 50-ak, nekad 60, nekad 40, zavisno od dana kako ljudi putuju, ali subotom bude dosta veliki broj na antigenom i ono što je značajno, smanjuje nam se broj PCR testiranja, s obzirom da su mnoge zemlje za putovanje dozvolile za izlazak priznaju antigeni test, naročito putovanje u Grčku. A od ponedjeljka krećete sa novom uslugom koju su do sada građani Pirota mogli samo u privatnim laboratorijama da obave. Pa to je popularno testiranje kontrole imuniteta ili dokazivanje antitela posle preležane bolesti. Veliko interesovanje za tu vrstu testa bilo je pre početka vakcinacije. Ako se sećate, kada je, koliko znam, naša laboratorija Talija radila kontrolu, kvantitativno određivanje titra antitela posle preležane bolesti i posle vakcinacije, tad još nije bilo vakcinacije. Mi u zavodu sada možemo, Republički fond za zdravstveno osiguranje je obezbedio testove. Postoje dve vrste testova, jedni su za određivanje antitela posle preležane bolesti, a drugi su za određivanje antitela posle vakcinacije. Znači, cena je formirana na nivou Republičkog fonda, 1800 dinara, i ono iz krvi se rade, znači vađanje krvi bi bilo od 7 do 9 na našem prijemnom mikrobiološkom odeljenju, gde se inače predaju svi uzorci, i rezultate bi videli kojom ćemo dinamikom primati testove, s obzirom da je to ELISA test i da se radi možda jednom do dva puta nedeljno, s obzirom da imamo pakete koji su za 10 osoba. Bojim se da ljudi treba tačno da protumače kad treba da rade taj test. Mislim da je značajno onim ljudima koji su recimo preležali kod kuće, koji nisu se testirali u periodu u vreme epidemijskog talasa, znači ili zbog gužvi ili lakša klinička slika imali su u porodici, da znaju da li imaju antitela. To je jako važno, jer mnogi nisu stigli kod lekara ili nisu testirani na PCR-u ili antigenom i nemaju dokaz da su preležali. Ovaj test posle preležane bolesti je upravo zato da se vidi da li stvarno bio COVID, a najverovatnije jeste ako su više članova porodice preležali, ali će imati i napismeno ono što je dobro, ne samo rezultat testa, nego se unosi u COVID aplikaciju i može da posluži kao sertifikat za putovanje u zemlje koje priznaju test o preležanoj bolesti. A kome savjetujete da radi onaj drugi test posle vakcinacije? Pa posle vakcinacije to je sad lično, na lični zahtev, odnosno da vide pacijent, odnosno građanin, koliko je zaštitni titar antitela posle vakcinacije. Najmanje dve nedelje treba da prođe od druge doze da bi se radio taj test, to je važno znati. Tako da mi ćemo dati obaveštenje, znači i na ulazu i na sajtu i poslaćemo svim medijama
kako i kada treba raditi taj test. Još jedno pitanje za kraj, doktorka, da li očekujete da vakcina protiv COVID-19 bude ustaljena u neki program vakcinacije kao vakcina protiv sezonskog gripa ili jednom kada je primimo imamo potpuni imuni odgovor celog života? Pa ovo pitanje je malo, nemam potpuni odgovor zato što se još uvek vakcine istražuju, još uvek se radi, ali izvesno je da ćemo se vakcinisati i da virus menja antigenu građu poput virusa gripa. Kako i koliko, to će se određivati na nacionalnom nivou. Ono što bi napomenula, jako je bitno kao poruka, da je jako važno vakcinisati se na celoj zemljinoj kugli. Što veći broj ljudi i one siromašne zemlje, najmanje 10% da vakcinišu, one nemaju vakcine, da se sada svetska zdravstvena usredsredi na to da primi veći broj zemalja, jer je ovo pandemija. Ovo je masovno na celoj zemlji kugli, znači mi možda, evo već imamo 50% i u celoj Srbiji, mi smo na trećem mestu, kao Pirotski okrug je na trećem mestu po broju vakcinisanih, posle Beograda i Niša, Nišavskog okruga, ali da bi imali dobre rezultate u narednom periodu, mnogo je bitno da teritorijalno svi prime što veći broj, recimo neke opštine i okruzi imaju ispod 30%, što je jako značajno. To isto važi i generalno za svet. Sada bi negde zemlje neke bogate usmerile svoja finansijska sredstva i vakcinisale decu, i ove mlađe i one koji nisu, da bi još veći obuhvat postigli. Međutim, imate siromašne zemlje gde ni zdravstveni radnici nisu primili vakcine i ovi koji su stvarno u najvećem riziku, što će poremetiti negde cirkulaciju virusa za budućnost ako se javlja na drugim delovima kontinenta našeg ili na drugim kontinentima. Sve je to globalno koji utiče na budući epidemijski proces.